Teren za američki futbol, Vukovi su tamo. Premestili se? Ja mislio nisu oni dalje ovdje pa došli na casting. Vukovi, ovdje smo, evo ga jedan i evo ga drugi. To sam ja šutnuo, brat. Ljudi moji, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu, novi futbolski izazov. Tu je Branko na golu, tu je gubitnik iz prošlog izazova. Dušan Vlaković koji se naoštrio se da me pobedi danas. Ja iako ne znam da šutiram 1-1 s golom, iako sam dva puta u posljednjih 10 godina išao 1-1 s golom na velikom golu, ima da ga pobedi. Levonog si, evo ti na levu nožicu, brate. Ajmo Branko, ajmo doktore, tako mu i treba. Tako i treba, bravo Zverino! Svaka čast, skratio si ugao, odlično, bravo. Odlično sam mu skratio, nije uopće imao drugu stranu slobodu. Ti si Levonog, jel? Desnonog, brate. Aj, izvijem. Kakav seljo, ne mogu da verujem, ja, kakav čovjek, šta je uradio, to ne uredno. Može, evo tebi sad na desu. Bravo, evo tebi na desu. Nada se da će sad lepo da mi baciš. Jenu. Ja bi mogu u stvari da budem Jotin trener. Možda da me je ranije sreo, možda bi uradio nešto. Je, ne bismo bili loš tandem, ali ti meni da dodeš, ne ja te. Pa to, to. Ajo, lele, pa ne bi, marama, kako. A ja da sam bio obešen na prečku ne bi odbranio ovo, znaš, prvo je počeo loše lopte da mi daje, sad počeo da nabija, a brani ovdje dečko 2003. godište, vidi kako je mali na golu, brate, realno. Bolju ne mogu da ti dam. Ja sam mogao bolju da mu dam. Ne bacaj se, golmane, bre! Što se bacaš ranije, čovjek? A u njega bocne 1-1 za 15 metara, brate, ali moguće. Pa jel dozvoljavaš da ti ovaj Italijan to radi? Vodiš 2-1. Evo ti zato jedna lepa lopta na desnu nogu. Ne moram, stopar sam. Sumničav je, krenuo je kasnije. Dobro, morao sam da pustim malo da priđe golman. Ne može promaši ovo, realno. 5 dati golova, 3-2 je za tebe trenutno. Nije mi veća šansa da pobedim, realno. Kakav čovjek. Kakav čovjek, da mi na levu nogu, ne mogu da verujem. Ovo ti je bila magična lopta, brate. Pa magična, ja onu, kako se kaže, wild card iskoristio. Uf, ovdje još. Tako je, vidi bravo. Gdje ona prolazi. Ova je bila wild card, brate, da ga dobio. I ova dobio. Je bila magična. Tako je! Čekajte, onako ovaj, na utakmici ovo uradi, koliko će golova da da? Pa sad da, sad mi kreni ono kao, ko ranije kad se radio freestyle? Trikovi ne mogu da se rade na utakmici. Pa šta sad može na utakmici da se radi, Dušan? Evo ti. Evo ti, jel može to na utakmici? Pa ne može na utakmici. Ovo da je radio na utakmici, znate koliko bi golova dao? Pa zato i ne šutiram desno. Nula! Ti ne šutiram desno. Već je jako vređenje, ja već vidim da će na kraju ovog izazova da, da bude. Ne, ja ne... Pa ne možeš da čekaš toliko. Znaš koliko izduva na ova lopta koju je ono dobro? Evo, tebi sad na desno. Savršena lopta. Jedan drugom ćemo bacati loptu odavde, treba da je primiš i da šutneš, imaš dva dodira u kuplu. Ti znaš da primiš loptu, ja ne znam, brate. Jeste, sad, daj. Kakav je to čovjek? Odlična lopta, evo ti gol, brate, plačeš samo nešto, je. Kako god hoćeš. Evo. Kako ti ja lepo dam loptu, brate. 1-2. Uuu, lošan je Branko. Baci se čovjek u mjesto, da li je moguće. Ajde, imamo. Nemoj mi ovaj drugi, ne mogu. Evo se, pogledaj. Uf, prijem, kritičan. Tako je, bre, Branko! On nije bio prijem, ovo je bio pas. Ovo je bio mini pas. Pas u prostor, vrate, razumiješ? Znaš što mi je najveća stvar bila protiv Juventusa, kad si trčao i slučajno si zabao desnom nogom? Ne. Vodim je desnom. I u trku je slučajno udarim levom, ali ispad ideal. Evo, na grudi malo. Ne. A nećeš na grudi da primiš, jel? Teren za američki futbol, Vukovi su tamo, brate. Premestili se? Ja mislio nisu oni dalje ovdje pa došli na casting. A prošao bi da su ovdje, brate. Bože, bože, bože. Na grudi. Na koje? Ne važi se ovo. Da se desi ovo! Rekao sam ne važi. A šta si rekao? Nemo. A šta iz mjesta je bilo skoro? Ljudi. Ne može, e. Realno. Piši u komentarima da li se ovo računa ili se ne računa. Ko se poznaje u fudbal, ajde.
ko se poznaje u fudbal? Ti ne možeš jutubera da pobediš. Vi stomak, pa koliko da se ugojim da me pobediš? Još koliko kila, reci mi. Ako plaćaš hranu, brate, ugojiću se bez problema, ne znaš? Ima tehniku neku, primam i tu loptu u mesto. A ne ovo. Šta je ovo? Unapred. Kad ti ispadne jabuka na pijaci, pa je vataš ovako. Nije unapred. Evo. Vidi ovo. Vidi ovo. Šta je? Pa šta je ovo? Šta je ovo? Lagano trčim ka njoj. Na grudi. Idemo pre Fiorentina, majstore! Pa šta je ovo? Jesi ni ovo ne važi? Čestit. A ti ako je na mesti greneš malo ranije pa mu odbraniš, bre. Što se ljuti na nje? Nemoj da se ljutiš na Branka, bre. 4-4, ako ti daš, ja ga dam, ne rešim. Ja te uizu da ti gura. Ja ga gledam pre. 1-1, brate. Može. Evo. Sine, šta je ovo? Ajde, Branko! Tako je! Pa se ti zezaj sa njim, brate. Ako ga dam, pobedio sam. Evo ti. Kakav čovjek. Ne! Ne može da on toga razdvaja. Ne može da reši kad treba da reši. Tako je. To je ono što razdvaja meni i njega. On dva put dobije da reši, ali ne reši. Ja ću da reši. I da mi ovaj lepo baci loptu u život. Evo ti, gledaj, ne možeš bolje, brate. A ti uđeš unutra, brate. Ja bih volio da možemo ranije da rešimo, ovo je stvarno sramota. I kako lopti ti ja dajem? Tako je! To je ono što razlikuje njega i mene. On ima tri puta da reši i ne reši. Ja ću da rešim. Prijem sraman, ovaj drugi njegov prijem sraman isto. Pa Dušane, ja ne znam šta da izmislim više. Ti i ja naizmenično, između ovog dela, znači između 16-terca i ovog polukruga, odatle mu šutiramo. Prvi koji da 5 golova, pobjednik je ovog trećeg izazova. Ja vam sad obećavam da ću ga razvaliti. Do sad sam ga puštao. Prvi koji da 5 golova iz ovih slobodnjaka, pobjednik je, mislim, 2-0 za mene, tako da... 3-0 prva i 2-0 ovaj za njega, tako da imam pobjednik u svakom slučaju. Ovo je samo za obraz. Boga mi, ako izgubiš, neće biti ni za obraz. Ovo je za obraz. Ako izgubim, nisam bio danas ja, došao mi je brat. 1-1 odmah. Tako je. Jesi ovaj gol piše tebi ili njemu? Pa, kao autogol, ali za moju ekipu. Ne znam, neću da grešim dušu. Pa nema veze, ja sam zadovoljan ovim šutem, brate, dobar je šut bio. Ne možeš da bude zadovoljan ako nije ušla. Slažem. 3-1 gubim, možda mogući. Tako mlada, tako mlada. Čuješ Tanju Savić i šutneš prdeš. Nemoj da krećeš ranije, rekao sam ti. Znaš kao kaže Tanja Savić? Pet komada. Hajde. Vukovit. Ovde smo. Jemo ga jedan i jemo ga drugi. Ja sam ja šutno, brate. Krenu narodnjaki da mi peva, brate. Brani. Uf, jedva. Da si je spustio u gol. Ja ne znam šta bih radio, iskreno. Teo sam 5 od 5 da šutiram na... Pazi! Tako je! Ja nije! Ajde, pa da. Pazi! On je dao 4, ne smijem da da ni jedan više. Mala mreža, ne brate. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom izazovu, ako jeste lupite like, zahvalite se Branku u komentarima i zapratite ga na Instagramu, imat ćete dole link u deskripciji. I ja se nadam da ste uživali u ovom klipu i da sada možda mislite da Đota zna nešto. Vi budite dobri, naporno trenirajte, subscribeujte se, ne popustite ostale klipove. I zapratite Đotu na Instagram, @djotafreestyle.